Preko na sala muzičke škole, dugi aplauze i sjajne interakcije između glumaca, operskih pevača i dece, ovako bi ukratko glasio izveštaj sa opere za decu Cvrčak i mrav, koja je izvedena u okviru ovogodišnjeg Rvaneljusa. Snažna pouka koju basna nosi za naše male sagovornike mogla bi da se sažme u nekoliko reči. Budi dobar i dobrim će ti se vratiti. Za većinu njih ovo je bila prilika da se po prvi put susretnu sa nekom vrstom opere i evo kakve su impresije. Jel se tebi ovo dopalo? A šta smo gledali? Cvrčak i? Mrav. Šta je radio Cvrčak, a šta je radio Mrav? Mrav radio kuću, a Cvrčak... Je pe? Zabudavio sam se. Pevao je, jel tako? Mene se jako sviđala opera, nekako volim pevanje, plesanje i meni se jako svidjela. Si gledala nekada operu do sada? Ne. Ovo je prvi put? Da. Pa kako ti se čini? Šta su glumci radili? Je li ovo drugačije od obične predstave? Da. Šta su pravili glumci? Po čemu se razlikuju od opera od obične predstave? Razlikuje se zato što tamo i plešu i radio se, igraju, pevaju i sve. Jeste tebi dopalo? Da. Jeste neku pouku naučili? Šta su vam pokazali Cvrčak i mrav? Izvukli smo pouku da uvek treba da se družimo i da nikog ne trebamo da izostavljamo. Pa da trebamo da radimo i da trebamo da, da svi trebamo da se družimo. Današnja predstava mi se mnogo svidela i po mom mišljenju pravo je bio mrav. Jeste gledala prvo nekad opet? Nismo, ovo mi je bio prvi put. U čemu se razlikuje opera? Jel ti se više sviđa obična predstava ili opera? Šta je zanimljivije? Pa opera. Zašto? Zašto ja jako volim kad neko peva, jer tako mi srce se više puni za babo. Jel bi moglo za decu malo više ovakvih opera da bude i predstava? Moglo bi. Ezopovu basnu Cvrčak i mrav, udruženje umetnika Visoko C, predstavilo je kroz dečiju operu, kroz slikovito i razigrano uređene scene, u kojima se pored Cvrčka i mrava pojavljuje i šumska vila. Veoma nam je drago da smo po drugi put u Ćupriji na festivalu Rvanelius. Moram da priznam da je ove godine bilo mnogo više publike nego prethodne. To nam je veoma drago, jer to znači da su deca na operu dobro reagovala, pa se nadam da se vidimo i naredne godine, kaže Branislav Cvić. Mi smo napravili muzičke priče, samo što izvode operski pevači, znači oni imaju sve elemente opere da vide i to je po meni prava stvar, znači neki uvod u veliku operu da se ne šokiraju, kako kažu, neki kad odu na predstavu 2,5 sata, 3 sata, znači trebalo bih pripremiti ove naše predstavice od 30 minuta i malo manje, su taman za njihovu koncentraciju i do sada s ovih 1000 predstava odigranih, rekao bih da deluju jako lepo. Ansambl Visoko C sačinjen je od vokalnih pedagoga, od operskih pevača, solista opere u Novom Sadu. Udruženje umetnika Visoko C postoje 2015. godine i do sada imaju urađenih 11 predstava za najmlađe, uglavnom za uzrast od 2 do 11 godina. Inače, udruženje umetnika Visoko C začetnik je opere za decu pisane na temu srpske bajke.